živimo ljudi, ja sam Nađa. A ja sam Anđela. I danas smo zajedno kod Lantine Valentine. Ćao. Ćao. Tu je i mama inače. Ćao. I trenutno smo sami. Ćao, ovdje. Nisam rekla ćao. Čekaj da sam u fokusu, ćao. Mama i fokus, znači haos. Pa to sam trebala od vas. Inače, evo, naši smo se svi zajedno, konačno. Hvala Bogu. Nismo se dugo videle, da, iako smo srećne. Inače, evo ja ću vam ispričam, mi smo jutro skrenuli svi na plažu s obzirom da je subota i rešili smo da iskoristimo vikend i da idemo negdje. Sutra ćemo verovatno u nedelju da idemo, pa ću ja to da vam snimam. Jo, kako su mi oči od alergije, znači... Nije baš ti slatka. Ali nekako ti... A pižu mi svi da sam slatka sad ovako kad sediš mi kad ne... Naduvena kao od plakanja. Da. Htela sam da kažem da smo bili ja na plaži. Htela ti kažem da su ti se lakne prolepšala skroz. Da, naš jutro kad sam se probudila, kad me videli, kažu jo kako ti lepa, lepa kosa. Da. Išli smo na plažu, ukupali smo se jednom i onda smo došli kod Lantini Valentine. I onda smo došli mi. I onda su došli i Nađa. Lantina sa tatom išla po Nađu i mamu i kuce. Tako je, i mi ćemo da prespavamo ovdje. Pogledajte kako je lepo. Svi kupali smo se. Da vam kažem, ljudi, mnogo me boli nokat. Sam danas sam opet uradila ovaj nokat zato što je bio puko i odvalio mi je pola mog nokta i nogu. Trebala si mene da vodiš da i ja popravim. Da, inače pitali ste me, izvinjavam se, ali što prekidam, ali pitali ste me pošto ste videli u videu šta mi je sa rukom. Mislim da sam rekla u jednom videu, ali taj video još nisam objavila. Božan kako Anđela ništa ne snima dok priča. Pa ne, snimi se! Pa ja ako snimam na Nađu. A ti pričaš? Da. Pa ja ti Nađu. Ne, bili smo na jednoj plaži gdje je kamenje i gdje su bili talasi i onda su ti talasi bacali nas na to kamenje, a na kamenju su bile male školjke. I onda, eto tako, tata je htio da mi pomogne da ja izađem, da me zadrži, on mi je samo odmogao. I onda sam se sve isekla. I on se isekao, ali nije toliko strašno. Znate vi koliko mi bilo krv? Znači, haos. Znači kako je nama to rekao? Pa ceo peškira... Tata je pošao da spasi Anđelu od kamenja. I Anđela je krenula da se dere. Ne, ispali mi šiše, pušti me! Šta? Ispali mi šiše, pusti me. Pa on me diže da izađem iz vode, ja ne mogu da izađem iz vode, bila sam u problemu. I onda sam se sve nasukala na to kamenje i sve se izgrebala. I on kaže, eto sad si se izgrebala. I rekao, nije mi ništa, nije mi ništa. Ajde, krv, valjda pogleda. A krv ide, da ona mi Aleksa peškira ovako držala. Znači, strašno. Evo mi ovdje od malo pre sedimo i pričamo. I sad ću da pipnem vodu. Malo pre sam mi bila pipnula, iskreno duvao je vetar. Pa mi je bilo dosta hladno. Sad je sunce. O, pa dobro. Pa da, opet mi je malo hladno, meni ja sam nešto zimljiva sad. Baby! Obožavam vodu. Hoćete da se kupate? Mama kaže da! Ja nekako ne znam, mislim, unutra kad sam topla je, ali me je, poslije mi bude... Da, poslije će, kad izvadim nogu, hladno mi je. Tararara, vidite mi noge, tibidibidi. Dođi! A to sam bila, mislim, u početku, mislim, tu gubila. Vidite mi oči. Mnogo me boli. Alergija. Pogledajte vi ovo što imaju. Možemo to, ako hoćete, jednom neki challenge da snimamo. Kako igramo. Možda se igra sve i odbojka i tenis. Šta god hoćete. E, a ovo mi se mnogo sviđa. Da, sad ću odalegnem da vidim. Ja ću da mi snimiš. Beži. Ti nis daleka kako uskače. Pa to sam i tela. Ajde, bro. Ajde. Joj. Da vidim. Ajde. Ja mislim da ti ne dimo što to tri malice. Ovo bih htjela. Hoću ja da probam da vedem. Čisti, neće meni baš nije. Hoću ja, buddy. Hoću ja. E, kako je sad lepo kad je izašlo. Kako ja sada se sunčam. Sad ću da mi legne u krilu. Mama ne da je snimam u kupaće. Debela! I
jesi. Jao! Povrijedila sam ruku. Vidiš koliko mi je veliki ovaj žrt? Vidim, smršala si. Panđe hoće da se kupa. Ne, vidi Anđela. Samo da vuci ruku. Da, da. Pogledajte kako je lijep lopta. Paš da legnem. Jao, vidite, nađem te tovaraš. Jao, ljudi, ne mogu da gledam. Vidite kakva maca je stigla da se kupa sa mnom. Ajde, ajde, poza, poza. Da, hoću ja. Tako je su i oni. Znači, nemoj slučajno da gledam. Jo, sam pala sa ovog Anđela, me je pustila da padne. Znači, tako je lagano ušla Valentina da ja ne razumem. Joj. Da si bila, sram te bilo. Ma da si bila? Da si bila? Gdje si bila? Baš nju briga. Emir. Ajde, ne gremo ovako stojiti. Znači, mene sad crp počeo da se beru. Šta je? Ladno. Ede, ede, ede. Vidite kako njoj ide. Baby! Evo, dragi moji, bebi je ležala tamo u travi, iza kuće, ima veliki lep travnjak i onda su se automatski uključile prskalice da zalivaju travu i evo nam bebi, evo ga i padi, polu mokra. Bebi, leži na sunce da se osušiš. Vidite kako je prelepo. Predivno. A te kakve predivne devojke ovdje imamo. Kako spava. Anđela spava. Upravo sam izašla napolje zato što sam se istuširala jer mi je bilo hladno. I ja vidim ovo. Znate kako su naduve na oči od alergije. To je Valentina, ona sedi ovdje. Čačka telefon, gdje si Banđi? Valentina se također kupa. Mi idemo da sipamo vodu. Nije mi ovdje čaša, tamo mi je čaša. Mnogo volim što je ovdje kod njih zauvijek puštena neka muzika. I like ako volite vodu sa ledom. Jer ja ne mogu da vam opišem koliko ja osjećam razliku i volim više vodu sa ledom nego bez. Vratili tata i momci i gledajte ovo, gledajte skokove. Gubi došlo! Bravo! I meni. Valentina i ja smo otvarači kapije za mamu koja izlazi jer idemo da kupimo meso za rašti i pogledajte vi, ali što na kameri nije toliko tamno koliko je u stvarnosti? Ovaj oblak je bukvalno crn, a tamo je još gori.
i ide neka oluja, tako da tuga za nas. Ja sam htjela se sunčem, ja sam pocrnila sam na noge, verujte mi! Vidite nebo sa ove strane, plavo, lepo. Sad ne znam, OMG, znači kako odvrtno, ne vidite još. Ljudi, vi ne možete da doživite koliko je ovo crno! Jer ne izgleda... Mnogo izgleda plavo na kameri. Došli smo u prodavnicu i našli smo se sa Draganom i Goranom. I sad izlazimo. I mi smo... Kako mi se provodi lak? Puj! Odvratno. Razrasti, neće se nervira. Uglavnom, Valentina i ja smo šetali kroz prodavnicu i možemo da vam kažemo da nema ništa posebno. Ništa. Ono ulja za kosu, meni se to sviđa, ja bi to kuhala. Vidite ovdje kako je lijepo nebo. Ajde za vamo. OMG, odvrtno je. Ali uglavnom sad ne možemo da siđemo u pesak zato što smo pametno obule čarape. I čekamo mamu da dođe iz Kijeska, ne znam gdje je Kijeska, jednoga tamo. I pa do Kijeska. Mame spremaju za roštilj. Dragana je izvadila dve paše vina i pitala me, ćemo ovu ili ovu? I izabrali smo ovu svetliju. Javljam utisak. Da ne bude da samo mi pijemo, mama upravo pije viski. Da nema žene, ću sam... Živjeli. Plava si ikako. I ti. Sve ste plave. Osim mane. Plava si ikako. Plava si ikako. Ja sam nešto kako. Živjeli. Jao što se dime, jao što je lepo. Ajme, riše.